iz usta mi smrdi na, kao da sam pušila. Idem u WC, ja izđem, meni kosa smrdi, iz usta mi smrdi na, kao da sam pušila. Idem u WC, ja izđem, meni kosa smrdi, iz usta mi smrdi na, kao da sam pušila. Da idem u WC, ja izđem, meni kosa smrdi, iz usta mi smrdi na, kao da sam pušila. Znači, ljudi, ja vas molim... Da, rozlo, znači, ljudi... Stvarno, stvarno je tako. Upatilo miriše ja. Ne, ali... Ti za sve imaš argument. Da. Što što ti pušiš u... Kad ti argument što pušiš u WC, da. Znači, kamere su po... koji puše, ali stvarno je užasno zagušljivo unutra, smrdi, bacaju se pikavci, sve što se stavili se suše smrdi na cigare, ja kako uđem na sekundu da idem u WC, ja izđem, meni kosa smrdi, iz usta mi smrdi na, kao da sam pušila. Znači, ljudi, ja vas molim... Da, rozlo, znači, ljudi... Stvarno, stvarno je tako. Ali kad se upatilo miriše ja. Ne, ali... Ti za sve imaš argument. Da. Što ti pušiš u... Kad ti argument što pušiš u WC. Da.